u nedelju 5. septembra od 10 časova biće organizovan prvi Bushido Challenge for Kids. Namenjen je deci uzrasta od 4 do 14 godina. Deca iz cele Srbije će doći u nedelju u Šabac i oprobaće se na jednoj stazi za prave male ninja ratnike, slobodno to tako možemo nazvati. Staza je dugačka negde oko 2,5 km i na stazi će se naći oko 25 prepreka koje deca moraju uspešno da savladaju kako bi osvojili medalju na cilju. Koliko imaš godina, Nikolina? 7. 7. Šta je najteže, a šta ti najviše voliš da radiš? Najviše volim da radim ovo, a ovo je najteže. I koliko je zahtevno sve to, jel treniraš, vežbaš? Da. Se spremaš za trku? Mhm. Reci mi šta najviše voliš ovde da radiš? Pa, da treniram. Da treniraš, je li teško trenirati? Pa nije baš toliko. I kakva su očekivanja na trci? Šta je ovde najteže uraditi? Najteže? Pa ja bih rekao preskakanje. Koliko su zahtevni ovi poligoni? Šta sve radite? Pa preskačemo i prolazimo ispod ovih guma. Trčanje? Da. Jer to puno onako troši energije. Da. Je se zato trenira? Da. I kako su očekivanja na trci? Hoćeš se takmičiti? Hoću. Jel očekujemo neku medalju? Da. Sama staza dužine 2,5 km je izazov za sebe i to nam govori koliko je teška staza, da ne pričamo tu prepreke koliko su zahtevne. Ono što me raduje jeste da deca iz mnogih školica sporta iz cele Srbije dolaze deca iz atletskih klubova, tako da shodno onome u šta smo imali uvid kako se deca spremaju, očekujemo izuzetno ozbiljnu konkurenciju na stazi i verujemo da će im ovaj događaj ostati u dugom sećanju. Deca su znači podeljena u tri kategorije, od 4 do 6 godina, od 7 do 10 i od 11 do 14. Znači imamo tri kategorije, prvi start je u 12, svaki sledeći start je pola sata nakon toga, tako da deca se u principu takmiče sa svojim vršnjacima. Online prijave su zatvorene i trenutno sada imamo 70 prijavljenih učesnika. Prijave su moguće na dan trke ili putem Instagram profila Bushido Challenge, tako da po nekim našim procenama očekujemo oko 100 takmičara na startnoj liniji u nedelju u 12 sati. Važnije kako si dobar nego koliko to hoćeš.